Možeš li ponoviti? Jarane, daj zagasi ga, samo malo. Možeš li ponoviti? Stisni mu nos. Nisam razumio. Vidimo se uskoro, prijatelju. Dobar večer, dragi dečki. Dobar večer. Hoćemo jednu igru baciti prije milionaša. Ma daj, nema me jeba sa tom igrom. Ma možemo, ajde. Kaj bi se igru? Tate i mame možda? Kaj bi se igru? Doktora? A moguće. Jarane, tate i mame. Jarane, upali sad ti nos da vidimo, ajde. I prema sebi ga okreni. Ej, prijatelju, ja sam Džin. Pročitat ću ti misli svojim čarobnim moćima. Zamisli životinju. Kad si spreman, reci OK. Sad. Možeš li ponoviti? Sad. Nisam razumio. OK. Možeš li ponoviti? OK. Lijepo. Postavit ću ti pitanje. Odgovori sa da, ne ili ne znam. Možeš reći i ovisi. Može li ta životinja skakati? Ne. U redu. Ima li samo 4 noge? Ne. Dobro. Da li ta životinja živi u vodi? Ne. Jako zanimljivo. Ima li ta životinja perje? Da. A, razumijem. Da li je ta životinja veća od nogometne lopte? Pretpostavljam da. U redu. O, mislim da znam. Ali pitat ću te još nekoliko pitanja, samo za zabavu. Može li se ta životinja održavati na vodi? Ne. Može li živjeti u kući? Ne. To sam i mislio. Može li ta životinja letjeti? Da. U redu. Da li je ta životinja obično smeđe boje? Jelativno. Dobro. Da li je jako mala? Pa jedno metar. Da li je ta životinja obično smeđe? Nisam razumio. Pa kad se ovi smiju okolo? Nisam razumio. Da. Jako zanimljivo. Da li je ta životinja jako mala? Ne. A, razumijem. Da li je ta životinja uglavnom budna po noći? Je. Ne. Počinje li naziv te životinje slovom S kao sladoled? Ne. To sam i mislio. Da li ta životinja živi na drveću? Da. U redu. Počinje li naziv te životinje slovom G kao gruda? Ne. Dobro. Znam što misliš. Ako me moje čarobne moći ne varaju, životinja koju si zamislio je jarebica. Točno! Možeš li ponoviti? Točno! Ponovi ime životinje. Ja jedvica! Bravo, bravo, Jarebi. Zagasio sad. Javo! Da li ta životinja živi na drveću? Da! Aj, blok! Imam posta. Pogodio je. Idemo sada. Ajmo sad. Možemo krenuti, Denis? Idemo. Ajde da krenemo. Ali ja bi, Norvešer prije svega rekao, dobrodošli u još jednu emisiju, ne Noć mora, nego Nemoguća emisija. A ja bi prije što ću krenuti kviz sa gospodinom Jaranom, da mi jede pele moje. Jedi ti moje pele. Ja bi nešto rekao, ako je slobodno 2-3 minute. Prije svega, posam vjernik i domoljub Hrvatske, čestitam u ime ekipe
nemoguća misija, čestitam 80. rođan našem svetom ocu papi. Drugo, što bih htio najaviti i reći da od 1.1. ljudi koji gledaju emisiju Nemoguća misija mogu putem satelita koji se sad mijenja od 1.1. pa bi molio režiju da stavi kako mogu ljudi gledati van Hrvatske našu emisiju koja ide svakim tjednom sve bolje i bolje. Molim režiju da to stavi na ekran, da ljudi mogu pisati kako ide taj... Poštovani gledatelji, Z1 televizija od 1. siječnja 2017. emitira na novim prijamnim satelitskim parametrima. Molimo vas da vaše satelitske prijamnike odmah ugodite na nove prijamne parametre, budući da nakon 1. siječnja 2017. postojeća satelitska frekvencija više neće biti aktivna. Novi prijamni parametri satelitskog emitiranja su satelit Eutelsat 16A, frekvencija 11.595 GHz, polarizacija horizontalna, FEC 3/4, symbol rate 30.000. Jako lijepo. Hvala režiji. I još na kraju, prije što ćemo krenuti sa kvizom, moram dati obavijest da, nažalost, umrla je gospođa Esma Ređepova, inače moja jedina rodica koju sam imao, a poznato je da ona kraljica romske pjesme i romske glazbe. Pa eto, ujedno ću iskoristiti priliku putem medija da dam sućut svim Romima, a i svim ljudima koji su imali simpatije i ljubav prema Esmi Ređepovi. Ako je moguće, ja bih molio i režiju da jedan mali spotić stavi od Esme na jednu minutu, dve, da se posjetimo naše kraljice i naše sestre Esme Ređepove, koja je znala u više navrata reći gol se rodiš i gol odlaziš na ovaj svijet. Pa ako moguće, režija, molim, eto, molim vas ko Boga, pa stavite jedan mali dio od Esme, bilo koju pjesmu, da se malo posjetite na nju. Denis, kao glavni urednik, hvala, hvala i režiji. Neka počiva u miru Božjem. Hvala, vječno. Dobro, to je to što sam htio reći i što sam, eto, to nagovijestio. Pa bi ja krenuo dalje sa kvizom kao što je tu pred nama. Dobro, poznato da gospodin Jaran... Ja mogu ja sad prije svega neke stvari reći. Ja sam izuzetno mislim, žao mi je i tužan sam zbog svoje sestričine, ove, kako se zove, usnije, ječem. Ne usnije, ne usnije. Usnije nešto drugo. Kako se zove? Esma Ređepova. Esma Ređepova. I ja bi isto sa moje strane za njedinim obitelji iskrene sućuti pjenio. Evo, toliko od mene. I pozdravio bi neke, nije bitno sad. Eto, mi ćemo krenuti sa kvizom. Pošto nemamo puno jarani vremena, molio bi da malo brže to riješimo. Da pače. Kraju smo vremena, termina, ne znam sad koliko će sati, vidiš ti. Mada. Pola dva. Jebote ja, dobro. Jebo ja tebe. Nemoj se biti prost. Pa nemoj ti biti prost. Možemo prvo pitanje, može, spreman? Ovako. Na stolu su 4 jabuke. Uzmeš 3. Koliko imaš jabuka? A. 1. B. 2. 3. C. 3. I D. 4. Na stolu jedna ostane. Daj se skoncentrirati, molim. Nemo mi se sramoti prilijediti. Nemo biti smalo ono, kada si rekao, kada si rekao? Prijatelj. To si ti rekao, kada si rekao. Na stolu su 4 jabuke. Uzmeš 3. Koliko imaš jabuka? 1. Jarane, razmisli dobro. Ponavljam ti, razmisli. Na stolu su 4 jabuke. Uzmeš 3. Koliko imaš jabuka? 1, 2, 3 ili 4? 1.
Bože dragi. Znam, zašto čamo me stara sa takvim ljudima? Jesi ti glup, Jorane, ili ti pa se gleda, ja mu ponavljam pitanje. Na stolu su 4 jabuke. Uzmeš 3, koliko imaš jabuka? 4. Eto, a sad ti budi pametan. A stvarno ovo nemoguće mislio, majke moje. S ovakvim ljudima nemoguće mislio. Pa nemo ti mene zafkavat, čoveč. Jesi lud? Braco, daj njemu pitanje, nek on tebe pita. Ajde, daj mu pitanje. Aj pitaj ti, braco. Pa jebe mu, mate, pa stvarno si, Jarane, glede, stvarno nevrovatno ti. Pa ti nisi normalno. 4 manje 3 Jarane. 1 jebam mu. Šta je? Nemam ne gledaj bave. Nemoj pred Božićne blagdane, nemoj pred. Na stolu su 4 jabuke, 4 jabuke. Da, evo, 4 svijeća. Dobro, kim je? Tu ima 5. 4 je. Na stolu su 4 jabuke. Uzmeš 3. Koliko imaš jabuka? 1. Jel, ovo normalno, majke moje. Braco, zabadao da mu dajemo pola-pola. Daj njemu pitanje, nek on tebi postavi pitanje. Neću mu postaviti. Postavi ti njemu, Jaran, ajde. Ajde. Ali polako govori. Ja ti bolje kužim. Na stolu su 4 jabuke. Da. Uzmeš 3, koliko ima jabuka? 1, 2, 3, 4. 4. Koliko ima jabuka? 4. Pa kako 4 ako si uzeo 3, čoveče? A koliko sam vam uzeo, koliko ima jabuka? 4. O jebate. Čekaj, se ti zajebaš, bracu? Ja to pitanje, ne kužim nija to pitanje. Ne kužim. Na stolu su 4 jabuke. 4 jabuke. Ti uzmeš 3. Koliko imaš jabuka? 1. Čekaj, matematika. Alo, slušaj. Objasni mu, Jaran, ajde. Da ti ja objasnim. Ajde, nemoj se smijati, ovo je ozbiljno pitanje. Nije zajebancija. E, ajde. 4 manje 3, koliko je? 5. 2. Ne možeš jati. Pa gledaj, ako na stolu imaš 4 jabuke... Čekaj! Daj kemijsku, gdje je ona? Pa ja pusti kemijsku sad ti jebite. Nemo ti mene zajbavati. Ne zajbavam tebe, mi ne zajbavam, majke mi. Ako imaš 4 jabuke, 4 jabuke imaš. Pijete malo pive? Neću. Ne pijem, ne pijem. Pivu ne pijem. Ne pijem. Ne, makri pivu. Da. Pa čekaj, ovo normalno jebem u mate. Pa stvarno si, Jarane... Stvarno si ti završio školu u popravnu domu, majke moja. I on kad ti kaže, ajde, piši, ajde. Ajde. Nemam naoč. Na stolu su 4 jabuke. Čekaj! Ti uzmeš 3, koliko imaš jabuka? 1. Pa 3 kretjenu ja blesam, jebote, ti to tebo. Pa ste normalan? Pa kako ti, majmune? Pa nacrta jabuke, ajde. Evo te sutra, pa ti nisi normala. Da, ajde, nacrtaj 4 jabuke. Ne, ja sad pišem. Ajde, vidim. 1, 2, 3, 4. Dobro. Evo, sad. To su na stolu. Na stolu, da. 4 jabuke. Da. Uzmeš 3 jabuke sebi. Koliko stane? 1. Pa odak jedna jeboga ti pa. Pa šta sam ti jako vojio pedeju? 100 puta 1. Ma nisi rekao 1, si rekao 4. Nemo lagati. Nemo biti cigan. Ti nisi normalno. Ako ti normalno... Što hoći ti kikiti? Ajmo idemo dalje. Jarane. Jarane. Molim. Vidiš na ekranu ko ti je postavio pitanje, naš Luka. Prošli put nisi mogao skočiti ono što je on napravio i danas je napravio pitanje. Ko je taj? Evo ti ga na ekranu, naš kamerman Luka. Da. Pedećina! Ovo je radio salto? Da. Da, pa nije on pedećin, nema zajedno. Ne, on je komić. Gej. Hoćeš li odgovoriti ili da on ponovo skoči? Možeš skočiti ako nećeš odgovoriti. Ne mogu skočiti. Boli ga noga, ne može. I, Džambo, ti znaš što sam ja završio, što sam dobio kad sam
Skako. Šta si dobio? Umjetni kuk. Slomljen kuk. A, dobro, ono prije. Imaš novi sad umjetni. Da, da. A da padneš na glavu, šta bi dobio? Idemo dalje, možemo dalje, jer pogodio režija? Nije pogodio, pa nije ništa rekao. A šta je bilo, šta bi tamo memorišao? A kaj bi? Ne kužim ja. Pa čekaj, mi smo u studiju, a vas? Ma ne možete sad, ja sad ne kužim. Tišina, u studiju nemojte i dekoncentrirati, molim vas. Jara ne odgovori na pitanje. Jedna. Na stolu su 4 jabuke, uzmeš 3, koliko imaš jabuka? Jedno. Ma 3! Ma dobio, nek bude 15, gdje bi se? Pa ti nisi normalan. Pa dobro, nisi evo, ti normalan. Ajde lijepo pročitaj Jarane pitanje. Pa nemoj smrnet zajebavat. Ma ne zajebavat tebe mi, da mi ubraš ti ako lažem. Ajde pročitaj ovo, ajde. E, pa je ti znaš koliko je 4 manje 3? A di ti piše manje 3? Pa nije manje, Jarane. Ali nemojte me za... E, nemojte Jarane, me... Jarane, nije tebe mi... Nemojte me zajebavati, otiću iz studija. Nemojte iz studija. Pa nemojte me jebat. Ali Jarane... Pa nisam ja budala vaša. Ali Jarane, nisi u pravu, tebe mi. Pa ko te jebe? Daško me jebe. Evo da ti ja objasnim. Idemo dalje. Ja ću ti objasniti. Neću. Kiki, čekaj sad, šta dobro ti braco kaže. Kiki. Na stolu. Pa nemaš odgovor, odi tamo, nema me zajebati. Izađite iz studija, molim vas, tišina. Ali Jarane, ponavljam pitanje. A da jebi se. Ali Jarane, tebe mi nisi u pravu. Majke mi. Jarane, dobro ti je on rekao, na stolu imaš 4 jabuke. Tako ako je. Uzmeš 3, koliko imaš jabuka? Ako jednu. Si uzeo 3? Pa nemaš jednu kad si uzeo 3. Jesi uzeo 3? Pa to mi ostane jedna. Pa ma nije, koliko ti imaš jabuka? Ako si uzeo 3? Pa vi niste zvano zbiljer normalni. Ja nisam normalan, a vi niste normalni. Pa lijepo ti piše, na stolu su 4, uzmeš 3. Ja, fakat ne kužim, majke moje. Ne kužim se nije. Na stolu imaš 4 jabuke. E tako, uzmeš 3. Koliko imaš jabuka? Jedno. Pa 3! Kršćanu ja blesavi, ne me jebat. I ti mene jebe sad, a? Pa piše ti tu, alo, piše ti tu. Nemoj se smijat, majmuno Jan. Šta me živciraš koji kurac? Ovo stvarno nije normalno. Stvarno ovo je nemoguće mišlje, jebo mi pas mate. Odite u kurac, vi mislite. Čekaj, uključimo telefon. Pa ponavljaš pitanje, evo ti. Vidi sada, odi, majmunče. Braca, on ne vjeruje ni meni ni tebi. Na stolu su 4 jabuke. E tako piše. Uzmeš 3. Koliko imaš jabuka? 5. Pa 3, majmuno, jedan blesavi. Kretenu, jedan. Šta kiki ti hoćeš? Ja sad. Ti sad, poslije ovo sa jabuke. Aj ti u kurac, aj ti sad ti s njim razgovaram. Ajde, razgovaram. Ovo stvarno ne razgovaram. Ja sam, koliko ima. Halo. Halo. Jarane, reci halo. E, Jarane, slušaj. Vidim da te muči ovo pitanje, pa ću ti ja objasniti ovako na jedan lakši način. Mislim, zajebano je pitanje, razumijem zašto ga ne kužiš. Ovako, zamisli, imaš 4 jajebice. I uzmeš 3. Koliko imaš jajebica? A koliko? 4 - 3. Ajde, košar. Halo. Daj se pomakni, idemo dalje. Ajde. Odi. Evo, ide ti drugi voditelj. Bracu, nisi razumio i ne vjeruješ mu, ide ti drugi voditelj. Aj, evo, sve godi od godje, kupičku, baš. Podobio džambo, kad ću ja bit voditelj? Gdje su jabuke? Halo. Ajde, Jarane, evo, uzmi evo, list da i ti dobio, kad ću ja bit? Sve godi od godje mi šalješ. Pa nemojte me zajebavat. Pa znam, ali nije u tome fora. Znaš u čemu je fora? Pa ti si genijalac, ali... Kujak svega! Jarane, evo, riješit ćemo Jarane, sve. Jarane. Pa jebi se, da ti kaj! Da ti objasnim. Pa to su jabuka, neće kruške. Jarane, da ti objasnim. Ti si genijalac, ne svačaš. A kreteni, kreteni su voditelji, zato ima ih mijenjamo. Na stolu su 4 jabuke. Pa pusti kujac, 4 kujca. Evo, 4 kruške neka budu. Evo.
Možda Kiki zna odgovor. Kiki, koliko imaš jabuka? Ako ostane, reći četiri pitanja. Od tri ostale, jedna. Dobro, Kiki, dođi malo k meni. Jajde, koliko jabuka? Ne znam. 15. Koliko imaš jabuka? Halo? 15. Su četiri jabuka. Evo ti pomoć, Jarane. Koliko imaš jabuka? Evo jedan dragi gospodin će ti pomoć. 15. Jarane, reci halo. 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 Dobro večer. Dobro večer. Jel dozvoljavate vi da ja pomognem malo? Ako nije zajebancija, dozvoljavam. Pa nije zajebancija. Ajde. Evo, možemo li na miru razjasniti situaciju? Možemo li? Može, izvoli. Evo ovako, na stolu su četiri jabuke. Da. I ti uzmeš tri jabuke. Da. Imaš tri jabuke. Da. Za onu četvrtu nije briga. Ona te lipo pita koliko imaš jabuka. Imaš tri. Jel' tako? Pusti cigana, cigan te je zbunio. Jel se slažeš ti, Jajane? A je, tako je, pljavo. Eto. Ne, hoće sjeći, na stolu su četiri jabuke, jecimo. Tako je. I sad ja uzmem sebi tri. I ti imaš tri, pitate lipo imaš, koliko imaš jabuka, imaš tri. A znaš šta, Jajane? Pošto cigan nema pojma o životu, jer zašto bi bio drugo cigan, već zato. I onda te izbunio. A nije ni on znao to. Ne, gospod, da se nađem, da se vratimo na ono. Ja sam mislio u ovome kontekstu. Četiri manje tri, to su jedan, ne? E, ali ona te pita koliko imaš jabuka. Ali dobio. Sad mi je jasno. Eto ga, ajde. Hvala lijepo. Sve si izbunio. Sve si izbunio. Znači, Jarane, konačan odgovor je tvoj? Četiri. Koliko? Tri. Šta piše na ekranu? Nemam pojma, nemam naočale, zaboravio sam naočale doma. Odi vidi bliže, ajde. Ne vidi mi to. Tri. Odi do ekrana pogledaj. A ne ajde. Vidim ni na 5 metara, kaj ti je? Aj pogledaj. Bez naočala. Jednu, prati. Jednu imaš. Tri, ove crvene, tri. Zelenu? Ma daj! Zeleni je točan odgovor. Znači da si ti od Jarane od početka bio u pravu. Cigan je tebe zajebavo. Jedaj me nemoj ići zajebavati. Točan odgovor je jedna. Ako uzmeš tri, ostala je jedna. Četiri. Kak sad? Dobro, idemo dalje, ajde. Nema dalje. Onda ništa, idemo doma. Dobro, ajmo na drugo pitanje. Ovo ti je bilo stvarno prelagano. Jaj, kako su me izjebali. Da, a nagrada ti je 500 kuna za svoje pitanje. Ma neću nagrade nikakve. Hoćeš jedan privjesak možda? Neću, hvala. A kaj ti... Ajde! Najviše C vitamina ima u A, kelju, B, celju, C, belju, D, zelju. Ovo ti je vaše malo. Ja bi jako u zelju. Razmisli. Najviše C vitamina ima u A, kelju, B, celju, C, belju, D, zelju. Celje ne može biti, jeli je gljad celje. A dalje belje je... Ti šuti tamo! Celje, belje je...
vino. A... Kako vino je? Crno... Belje. Crno ili bijelo? Ne, ne, nije belje vino, a ima i vino, da. A ovaj, belje je grad u ovoj Slavoniji. Belje. A ovaj, jedino moglo bi biti... Celje i zelje. Celje i... Ne, nije celje. Jedino bi moglo biti kelj i zelje. Sad se mojam odlučit... Hoćeš pola-pola ti lokše. Za... Čekaj malo. Pa ja bi jeko... Ma uzmi pola-pola, se ne zaletiš. Kelj. Sad si malo prije bio na zelju. Pa dobio, ja sam se odlučio za kelj. Šta, voliš jest kelj, zato si ga... Da, volim kelj jest. Imao sam ga i danas. Uzmi pola, ajde, imaš pola, pola, pa ti je lakše. Uzmi pola, pola. Ajde, daj mu pola, pola. Imaš kakve neočale. Nemam, ne vidim. Evo, ja ću ti pomoć. Ostalo ti je belje i celje. A nije ni jedno, ni drugo. Nemojte me zatkavat. Ne. Nije. Ono drug, ona dva su bila, a vi ste meni izbacili ona dva. E, Đoko, nećemo se zajebavati. Belje nije belje, 100%, ni celje. Celje je... Celje je grad. Belje je grad. Nije. Belje je grad u Slavoniji, a ono, ja bi... Da, Belje je u Slavoniji grad. Pa nisam ja toliko budalet, da ne znam. I? I sve oko Belja ti je... Moje zadnje je konačno rješenje kelj. Pitaj Luku Hamermana, on je postavio pitanje, je li točan odgovor? Moje konačno rješenje je kelj. Luka, je li to točan odgovor? Nije? Ma! Joj! Isuse! Veće, o! I lako piše, lako je. Na stolu su nije to, nego sad te najviše vitamina ima u kelju, pod A, pod C, belju, zatim ima pod B, piše belju, celju, kao pod D, zelju. Koji sam točan odgovar, pod A ili kak ti kelju? Znaš o čemu je odgovor? Čemu problem? Onda? U hmelju. Čekaj, kukaj, u hmelju. Lijepo, hoćeš da ti ponovim, piše najviše... Pa daj me, ne možaj bavati. Ovo ti je već treći voditelj. Od A kelju, zatim da ti objasnim. Piše po C belju. U hmelju. Gdje ti piše hmelju? Ti piješ pivo od hmelja. Čekaj, tu ne piše hmelju. A piva se pravi od hmelja. A tu njih... Čekaj, to je belka. Jarane, hoćeš da ti je Remzu pošaljem oko voditelja. Pa ne piš... Jaj, nemoj, molim. Pa nemojte me zajebavat, ljudi moji. Čekaj, da ti vidiš čitati. To uopće nije riječ o hmelju. Pa kaj me zajebajete? Da, ponovim. Ja idem van. I to me sad. Čekaj, vrati se, vrati se, Jarane. Voli budal. Remzu, ne pjevaj. Urođeno, sadba faksimila, sadba faksimila. Čekaj, gdje sam ja to? Dobro veće, puno sreće. Svima gledateljima, nemoguće misije, evo svemoguće komisije. A
Donio sam ručni rad kroz krasni, opljačkani hrvatski grad. Pozivam cijelu vladu, donio sam mladu Katu i Fatu, da izbate tatu matu. Radio sam u Krašu, volim, opet molim lijepu našu Maricu, caricu, vladaricu. Kraša, ja sam reklamni paša. Pozdrav, Dori! E da, evo ovako, sa ovom prigodom pozdravljam svoju djelatnicu Natašu i njenu znatnu čerku Lidiju. Sretan im brak i Đurici. Od srca. E sad može jedna o Denisu. Sad mi pjeva i srce i duša, i srce i duša. Vjera Remzo, svog mentora sluša, svog mentora sluša. Rekao ti je mentor da dođeš van. Ajde ti, ajde ti mentorju van izađi. Ja se ne ljutim kod ti. Ostao sam bez reći. Daj mi taj poklon što si jeko, ajde. Daj. Da vidim. Evo vidiš, ovo je moj vodopad jajca prive, ovako skromni žive. Izvolite sada. Kamara, hvala. Gdje se pas čokolada? Koji poklon? Tu čokolade. A jebote, nisu susni. Gdje su čokolade? Bomba! Bomba! Voda zađuvaj. Jarane, ovdak imaš navoćale. Da nauči stari zavijet na pamet koji Remzija. Izvolite sada. Izvolite sada. Čekaj, gdje su te čokolade? Daj da mu otvorim. Uvijek tu neke papire, gdje su te čokoladice? Jarane, evo ti privestiti jedan. Nek te Bog poživi. Lijepo moj zlato. Izvolite. Evo ti navoćali. Izvolite, Jarane. O, da vidim. I tu imaš jedan sprej, ovdje da te ja nasprejam. Da si postao šmika. Evo, odate na... I čega, otkud taj sprej? Iz Francuske ili iz Italije? Evo, spray. Evo vidite. Evo te to, kako to, glupo izgleda. Evo, ovo su ručni radovi. Ovo mi je Denisa ručni rad. Tu će pisat autor. I vidite. Čekaj, evo, prvi puta to vidim. Evo, vidite ovo. Čemu riječ? Remzo, mentor ti je rekao da dođeš van. I... Dobro, ja slušam. Isto, slušam Dorinu. Izvolite, Jaran. Neke ljeti. Izvolite sam. Ajde već. Ugodno noć, ja moram vanj poći. Šta to ti meni poklanjaš? Poklanjam. A gdje su čokolade?